Je? Samo malo još vidim. Ajde. Ode! To! Ideš! Opet ga je čepao. Ide! Kada je vodi sada? Je, A? sad ćemo prvo malo smanjiti teret, ali ne, fali mu još tereta. Stavi jednu stenku. A kada je jebao? Svaka čast na izvedbi. Ajmo, Mali. Mali, Evo ga. dobra pila daj. Ajde, još malo letiš. Kada je?